nekada se smisao života, onda se malo zapitamo, naročito ova godina je bila, da li se sve to isplati angažovanje kada vi nemate slobodan dan, nemate letovanje, zimovanje, nekada ispada to malo smisao života da je besciljen. Ali ako hoćete nešto da postignete, uvijek morate da se žrtvujete. Ako želite da završite fakultet, morate da sednete i da učite. Tako i ovde, ako želite da ostvarite ciljeve, da radite, taj novac što zaradite, morate da uložite. Htio bih malo da se osvrnem, jer se sam imam pegla neko basi, to je nešto dobro, ja se nadam da će to da traje, ali je bitno i tom sam imam pegla neko basi se polako, koji kako ojačava da ulazi u legalne tokove. Jer u protivnom biće, kao što je nekad Đinjić rekao, da prokleta avlija, pirotska avlija. Znači, samo se vrtimo, posle sajmo u krug, tri dana raspravljamo o tome čija je najbolja i na tome se završi priča. Tako je. Bitno je Gungula doće 10.000 ljudi i posle toga šta imamo? Posle toga ništa. Posle toga ništa. E, to je suština moja. Bitno je da, da ljudi polako koka koja čava da ulazi u legalu, a bitno je i ovi mladi ljudi, znači, oni sigurno ne mogu u startu da krenu legalnim putem, bitno je mi njih nekako da izvlačimo, jer ja ću možda ovim poslom da se bavim 10-15 godina narednih, ali moramo da izvučemo mlađe generacije da oni krenu da nastave tim putem. I u protivnom, bukvalno bit će kao proktarli, vrtit ćemo se u krug i pričati o tome čije je najbolja, pegla tri dana. Da, tri dana i to se pojede i gotovo. Evo direktno da vas pitam, šta od tih nagrada imaju, pa ide i prvi, drugi, treći, vi ste najbolji, ali je tako kako je. Vi ste najbolji jer dobijete nagrade. Koliko žive te ljudi i koliko mogu da žive od toga što su izašli tamo u halu i pokazali to? I... Pa to je dopuna njihovog nekog kućnog budžeta koja je trenutna. I zadovoljstvo, rekao bih. Zadovoljstvo neko dobro, što ipak sam peglane kobasice se čuvao ukus peglane i recept peglane kobasice, jer uprotivno da nije to, ne bi ni mi mogli da doživimo tu neku slavu, a sigurno bi u narednom periodu i upropastili recept, tako da je veoma bitan da on traje, jer on bukvalno čuva ukus peglane kobasice. Ali bitno opet da imaju neki motivaciju i naručiti koji ojačaju veći, kažem da ne remete nas. Da, i svako od tih 40 ili koliko izađe, ima neke svoje kanale i gura i sve se to prodaje na crno. Ja također u našoj branši vidim neka koji ne plaća nikakve poreze, radi i tako dalje. Dakle, to je rad na crno koji vas ugrožava. Pa da, ja ako gledam lično, ja onda moram da kažem da to nešto strašno što ne bi trebalo, ali opet gledam ga malo šire kako bi, s druge strane, nemam ni ja moralno pravo, pošto sam ja određeni period godine radio na neki način u polu crnoj zoni, u sivoj zoni. I onda moram kažem, to je put razvoja, ali mnogo bitno taj novac što se zaradi da se uloži u proizvodnje. I ja nisam imao odmah preradu mesa, to je taj objekat se pravi zadnjih 10 godina. Bitno je da te pare što se zarade opet da se ulože u radionice, u proizvodne kapacitete, da ljudi imaju neku viziju. Naročito ti malo veći proizvodjači. Je činjenica da je to desetak nekih proizvodjača koji rade malo veće količine. I oni jer ima možda... toliko u Pirotu? Pa, koji radim, ne znam tačno, ne bih dozalazio... Ima mesare neke... Da, niti me interesuje to mene. Da, apsolutno. Ja radim svoj biznis. Ne, interesuje svoj... zbog informacije. Ali bi trebalo oni da razmišljaju, jer opet i to profitabilan posao može da se živi od toga, ali mora da se uloži. Znači, nije stvar samo staviti pare od sajma u džep i čekati sledeće godine.